To je samo popodnevni sati po srpskom vremenu. Imao sam razgovor sa trojicom predsjednika, jednim premijerom afričkih zemalja, telefonski u Zoom konferencijskom formatu. I imali smo ovdje velika dva sastanka i ponosan sam na izuzetno prisustvo ljudi iz Afrike. Je bilo predstavnika 22 zemlje, pri tome ja sam razgovarao sa još trojicom lidera, tako 25 afričkih zemalja, što je negdje oko 48% ukupnog broja afričkih zemalja. Još 10 njih je mimo ovih bilo juče na prijemu, gdje su dobili naš non-paper i naše obrazloženje. I još ću imati sastanaka ovdje. I posle toga smo imali sastanak sa latinoameričkim zemljama i karipskim, kojih je ukupno 32, a samo na našem sastanku ih je bilo 21, tako da najveći broj njih je na ovom briefingu, kako se to pogrešno naziva, jer je to razgovor sa prijateljima. I pokušali smo da objasnimo ono što jeste naša pozicija i sada po prvi put na ovakav način mogu da govorim zašto se Srbija, iako mala zemlja, iako znamo da nemamo gotovo nikakve šanse, jer mi sada osjećamo ono što vi ne možete da vidite, koliko se pritisak pojačava na sve ove zemlje. I oni koji su nam rekli da će biti protiv, neki kažu da su uzdržani, ali pojavljuju se mnogo drugih koji kažu da su bili za, pa će sada budu uzdržani, i neki novi koji će da budu protiv. Tako da bit će borba do posljednjeg dana. Ali hoću da ljudi u Srbiji budu ponosni na jednu stvar. Ja sam zahvalan svim ljudima koji ovdje rade i mi smo doveli deo ljudi iz Beograda koji se uključio, koji se bore bukvalno danonoćno. To je kao kada imate jednu radionicu u kojoj, a to je danas naša misija ovdje u Njujorku, u kojoj sve pršti od posla, energije, i ljudi se bore za svoju zemlju, za svoj narod. I hvala im na toj izuzetnoj energiji. Mi ćemo imati, odnosno oni koji podnose ovu rezoluciju, najmoćnije sile sveta i one koje tu vrstu pritiska vrše uz mnogo više novca, uz mnogo više moći nego što mi možemo i da zamislimo. Dakle, imat će ozbiljnog protivnika u jednoj maloj zemlji koja se drznula da brani istinu. Ne zato što mi ne prihvatamo šta se u Srebrenici dogodilo. Sve smo prihvatili. Pokazali koliko žalimo zbog tog tragičnog događaja. Pokazali da smo spremni da učestvujemo u osudi svih onih koji su počinili teške zločine. Ali nismo spremni da prihvatimo pečat na čelu celokupnog naroda, i to politički pečat. Kada je reč o pojedinačnim presudama, to se podrazumeva, u redu. A vas molim, nemojte da donosite kolektivnu presudu, jer svi znamo da je to ono što radite. Drugačije i iz drugog razloga ne biste ni išli sa predlogom pred Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, jer to neće doprineti učvršćivanju mira, naprotiv, to će doprineti dodatnim podelama. E sad, za nas u Srbiji, koji smo u stvari preuzeli na sebe da se za ovo borimo, iako bi neko rekao niste ni pomenuti. Pa nismo, ali svi znamo o čemu je reč. I svi znamo kako će se to zloupotrebljavati u budućnosti. I druga naša obaveza da branimo integritet srpskog naroda, ne vređajući pritom nikoga drugog i ne čineći ništa loše protiv bilo koga drugog. Pitanje Kosova je za najveći ili za celokupno zapadnu hemisferu bilo rešeno još 2008. godine, konačno. 16 godina kasnije, gotovo nemogućim uslovima, mi se i dalje borimo i nešto pokušavamo. Pitanje svih presuda i oba suda, dakle, iako Srebrenice donete su i rešena mnogo ranije, mi se i danas borimo. I zato ne razumem neke i u Srbiji koji ne razumeju kako bijemo nečije tuđe izgubljene bitke i pokušavamo da sačuvamo obraz i ponos našeg naroda.
Samo se plašim da neki ljudi ništa ne razumeju. Ali mi smo potpuno posvećeni, toliko posvećeni da to i vi ovde prisutni možete da vidite. I videli ste juče kakvu su nameštaljku napravili. To je šokantno što su uradili, dakle, pa su morali da lažu da su te žene. A žao mi je, zaista vam je žao kada vidite žene silovane i nemate šta da kažete na to. Dovedeni ste u užasnu poziciju, ali vam niko nikada nije rekao da je moguće da dovodite žrtve bilo kog sukoba. Mogli smo čitavu onu salu da ispunimo žrtvama albanskog terora. A onda shvatite da je to sve bila zamka. Da se vi ne snađete, da ne možete da reagujete i onda vidite da su oni imali, da uopšte nisu nešto mnogo brinuli, već da su bili strašno veseli. Zato što im je uspelo da ih uvedu. Zato smo čekali i na početku. Ja sam se pitao čemu je reč. Ko su ljudi koji ulaze pa ih nije protokol odmah pustio u Ujedinjenih nacija. A onda smo shvatili da su oni tu u stvari dogovorili bili i sa Amerikancima i sa Slovencima i Švajcarcima i svima ostalima. I onako se ne zna ko je bio odvratniji, Slovenci ili ne znam koji drugi od njih koji su juče govorili to. Ali i to smo izdržali. I pokazali kako jedna mala zemlja ume da se bori za svoj integritet i protiv najsnažnijih zemalja, jer je pravda istina po tom pitanju na našoj strani. Sad, kada imate toliko toga na vašem tanjiru, morate da razmišljate o napretku ekonomije i o svemu drugom, onda vam je jasno koliko to nije lako, ali dobro. Borimo se, borit ćemo se još dva dana ovde, onda ćemo da vidimo. Ostaće ovde i Marko Đurić sve do drugog, pa ćemo da vidimo da li ću ja da se vraćam ili ne u Njujork, da se bar na dan dva vratim za Beograd. Sada, da kažemo, naša pozicija. Vi svim predstavnicima zemalja članica objašnjavate poziciju Srbije u odnosu o nacrtu rezolucije o Srebrenici. Kakva je sada naša pozicija i šta može da nam pomogne, da nam pomognu zapravo Kina i Rusija u ovom slučaju? Ako imamo na umu da je to izmešteno. Mi smo zahvalni svima ko nam pomaže, ali najviše ugled Srbije pomaže. I da budem sasvim fair prema vama, pošto vi uvek mislite da će svi drugi da nas zaštite. Da, naravno, gospodine Benzija rekao da će da pomogne. Ja ću sutra imati bilateralni sastanak sa kineskim predstavnikom. Uveren sam da će Narodna Republika Kina kao čelični prijatelj da pomogne. Ali nemojte da podcenjujete ugled naše zemlje. Jer to uvek radimo. Dakle, postoje zemlje koje neće da glasaju za Rusiju, koje neće da glasaju za neku drugu, a hoće da glasaju za Srbiju. I nema ih malo. Dakle, samo da mi ne idemo od toga da uvek svoju zemlju podcenjujemo po svaku cenu i na svaki način. Hvala našim prijateljima na tome. A gde stojimo? Pa svaki dan, kao što znate, negde pred ponoć po srpskom vremenu ili iza ponoći po srpskom vremenu mi pravimo analize. I ja sam tu skeptik, zato što tu pritisci su sve veći. Imamo jednu zemlju koja je bila tvrdo protiv i sad kažu ne smemo da budemo protiv i ako smo protiv bit ćemo uzdržani. I nama u tom konačnom glasanju je važno da pokušamo da se vidi da veći deo zemalja je bio ili uzdržan ili protiv nego za, iako će oni da proglase svakako pobedu. Ali važno je iz moralnih razloga da ovo bude ovaj slučaj. Iako je ovo najteže pitanje za nas, da je pitanje Kosova i Metohije bilo bi nam mnogo lakše u Ujedinjenim nacijama. Razlika u našu korist bi bila značajna. Bez obzira na sve pritiske velikih sila, zapadnih sila, ali šta da radite kad morate da se uhvatite u koštac sa svim iz prošlosti? Neko hoće da naplati u trenutku kada mu to odgovara. Da li zbog Gaze, da li zbog samostalne i nezavisne politike Srbije, niko neće da trpi nekog malog ko drugačije misli, ko bi da bude slobodan i nezavistan. Neko mora da mi objasni čemu tolika žurba. I ne zaboravite da za Ruandu, kada je 2003. godine predstavljena rezolucija o genocidu, da su se sve afričke zemlje saglasile, ne samo unutar Ruande, već sve afričke zemlje, da su bile regionalne konsultacije i da je zvanično Afrička unija izašla sa tim stavom. A oni nisu pitali nas kao prvu susednu zemlju u odnosu na Bosnu i Hercegovinu. Niko nas nije obavestio.
do pre mjesec dana kada smo saznali da to rade. I tada sam pitao nemačku ambasadorku, jel to radite? Pa da, kaže mi, to već 6, 7, 8 mjeseci radimo. Pa što nam niste rekli? Pa naravno da nam nisu rekli, da se ne bismo spremili i da se ne bismo pripremili za odgovor. I zato sada marljivo radimo, borimo se i nastavit ćemo se borimo. I ponosan sam na borbu i hoću ljudima u Srbiji da se izvinim ako smo nekako pogrešili i juče, ali hoću da znaju da je to zahtevalo mnogo koncentracije, da budem sasvim fair i mnogo hrabrosti. Ja ne mislim da bi mnogo ljudi smelo da po pitanju procedure prekine predsedavajućeg i da traže da se reaguje na skandal koji su napravili, a da niste članica Saveta bezbednosti. I da ne pričamo o svemu drugom, ali naš je posao da se borimo za svoju zemlju, rezervnu tribinu nemamo. Kako još, izvinjam se, za tu sednicu juče, to je očigledno bilo dogovoreno i prekršene su gotovo sve procedure. Sve je išlo nekako u koriste njih. Da objasnim samo ljudima, sad se pravi svi naivni, pošto smo mi sigurni da je za to znala i Karolina Zijade, da su to znali i ovde, oni se svi prave da nisu znali, ali smo ustanovili jednu stvar, pošto je Vljosa Osmani rekla da su to članice njene kabineta, ni jedna od gospođe koje su bile tu nije članjeno kabineta. Formalno i zvanično imate imena celog kabineta, ime ni jedna od tih gospođa nije na spisku članova njenog kabineta. Pa ništa. Ništa, lepo su se najeli i napili posle toga. Srbi su dočekali to što vas je prekidala, odnosno jednom pokušala da prekine predsedavajuća Malte, dočekali su to... Prekidala me više puta, sam da nije prekinula. Neki su dočekali to da je... Mislite da navijaju za nju? Da, da navijaju za nju i da navijaju zapravo pa uvek, sve ono što se juče dešavalo, uvek što imate, nije bilo korist našte. Uvek imate deo ljudi u Srbiji koji će da navijaju protiv svoje zemlje, zato što od drveta ne vide šumu, od lične mržnje prema meni i zbog toga što nisu na vlasti, oni mrze celu zemlju našu. Ali to govori o njima. I prosto danima ne govorim ni o kakvim unutrašnjim političkim stvarima, toliko sam posvećen i koncentrisan na ono što je životno važno za našu zemlju da ne mogu glupostima da se opterećujem. Ali verovatno dobijate poruke iz Beograda, šta nemam kažu pojma za predstojeće izbore. Evo, ako mi dozvolite... Nemam pojma šta kažu. E, dobro. Kažu novinari i urednici na tajkunskim medijima i Đilasovi najveći podržavaoci da ste vi zapravo njih porazili. Postavljaju pitanje šta će borbena opozicija da radi 3. juna. Ja ću citirati njihovog urednika koji je rekao, izvinjavam se, koristit ću njegov rečnik, pocepao ih je kao vepar mastan džak ili su se sami pocepali, skloniji sam ovom drugom, pa Vučić je ispunio svoj san i uklonio sve svoje protivne i političku pretnju od kada je... Ajde da mi ja odgovorim. Prvo, ja nemam takve snove. Moji snovi se tiču napretka Srbije, a ne straha od političkih protivnika ili straha od izborne utakmice. Neki drugi imaju taj strah. Svi moji snovi vezani su za bolji životni standard naših građana, za napredak Srbije, za izgradnju Srbije, nove puteve, autoputeve, nove pruge, nove centre razvoja veštačke inteligencije, softverske industrije. To je ono što mene zanima. Ubrzani razvoj poljoprivrede, to je ono što su, to su stvari koje mene interesuju. Da nam ekonomija napreduje brže. Tu ima mnogo snova. I dalje nedosanjanih snova. Iako sam mnoge dočekao i dosanjao. A nemam nikakve snove koji se tiču političkih protivnika. To je zato što ti ljudi žive u tom mehuru koji su sami napravili neistina i zbog čega sami veruju da to nekoga posebno zanima. Koliko vam dana izbegavam da govorim o tome? Ne znam ni sad šta bih vam rekao. Nisam spreman da napadam, jer nemam pojma ni šta bih pričao. Ja ne znam ni ko ide na izbore, ni ko ne ide na izbore. Čuo sam da su rekli da su neki dolazili kod mene u Jajincima. Nije. Biram društvo. Niko od njih nije bio kod mene u Jajincima. Niti će. Ne zbog onoga što može da uradi danas ili juče, već zato što dobro znam šta su sve činili do sada. Tako da... Samo da... Prvo, ja ne volim da me neko poredi sa veprom.
Znate, ma kakvu metaforu da napravite, a ne bih ni njih da poredim sa nekim drugim životinjama, nema mnogo smisla. Nisam cepao nikoga, to je pitanje za njih, ali svi oni ujedinjeni znali su da gube izbore u Beogradu i zato su pronašli izlaz u traženju krivca u nekom drugom. Zato što ta razlika koja je postojala na izborima od 5%, 39-34 koliko je bilo u Beogradu, je danas na nivou oko 10%-11%. Dakle, hoću vam kažem da su oni videli da su mnogo grešaka napravili posle toga, jer ljudi neće da im zemlju vode Mihajl Roth, Šider, neće da idete da kukate u inostranstvo i da govorite stvari protiv svoje zemlje. Ljudi hoće da se bore za svoju zemlju. I to je velika razlika i to je nešto što oni nisu razumeli. I drugo, ljudi hoće dalje ubrzani razvoj svojih gradova, svoje zemlje. A sada ja nekog od njih napadam, ni znam ko je šta govorio, niti sam išta pratio, nisam čak imao ni vesti iz Skupštine, niko mi ne šalje zato što znaju koliko sam opterećen ovde i to je, ovo je jedino što me zanima, da uradimo posao oko Kosova i Metohije, oko ova rezolucije, da sačuvamo regionalni mir i da se vratimo svom osnovnom poslu napretku naše zemlje. Eto. Predsjedniče, spomenuli ste malo pre, kada ste komentarisali jučerašnju sednicu, da su posle sednice otišli da slave i na društvenoj mreži Facebook. Mogli smo da vidimo slike koje su objavljene sa te proslave. Vidimo da su tu gotovo svi predstavnici koji su učestvovali na sednici zajedno sa Vjosom Osmani. Nisu svi. Gotovo svi. Okej, ako vi tako kažete. Predstavnici Slovenije, Malte. Da, vidio sam Amerikance, Slovence, Maltu, Japance, Švajcarce, njih sam video, ali nisam sve video. Vrlo je teško tu da vi odredite poziciju, recimo, Mozambika, koji je nama važan. Maputo nam je važan. Nije lako uvek odrediti poziciju ni Sierra Leonea, koja nam je izrazito prijateljska zemlja i verujem da razgovarat ću sa premijerom Sierra Leonea ili predsednikom, ubijte me u ovom trenutku, mislim premijerom. Sa premijerom Sierra Leone ili predsednikom? Sa predsednikom Sierra Leone ću da razgovaram koliko sutra. Eto, pogrešio sam. Šta slave oni? Tako, su otišli posle ne mislim da slave, ne mislim. Pa šta? Da, ne mislim čak... Od juče, ja sam ili... to rekao, pa ne, ne mogu. Malo im je ta žurka pokvarena, ali... se pojavio neko ko je to smeo da učini. Ali on to govori o tome kako mnogim zemljama nisu važni stvarni argumenti, već oni imaju svoj politički stav i svoje čedo će da guraju po svaku cenu, uprko svemu drugom. I najsmješnija ona priča o izborima. To je zaista zastrašujuće. Odnosno o referendumu. To je zastrašujuće. To svako razume i to svako od njih razume, ali način na koji oni to zloupotrebljavaju, način na kako oni karikiraju stvari, onda vam je to potpuno jasno. Iako ste primetili, ako vam neko kaže, a u pola evropskih medija i na društvenim mrežama pričaju o iranskim dronovima, ne postoji ni jedan iranski dron. Da je bar rekla Vučićevi dronovi i srpski dronovi, ja bih rekao pa ponosan sam na to. Da, srpski dronovi, to od nekoliko kompanija i posebno ono što ste mogli gledati, dronove kamikaze, to je naš vojno-tehnički institut napravio sa teleoptikom, fabrikom teleoptik, žiroskop i zemlju. Kakav crni Iran, o čemu pričaju ljudi? Dakle, nije važno kakvu će laž da izmisle. Važno je samo da je u brzini 10 puta ponove i onda se to lepo cirkuliše kroz njihove medije, preko socijalnih mreža i koga briga za istinu. Dok vi jednog dana pokažete šta će Irak danas da objašnjava da je bila laž, da imaju nuklearno oružje. I da su svi lagali, svetski lideri, da Irak imao nuklearno oružje. Stradala cela zemlja, propatila cela zemlja. Koga briga što je neko lagao? Šta mi imamo na našoj strani ako nemamo međunarodno javno pravo i... Imamo međunarodno javno pravo na svojoj strani, imamo istinu na svojoj strani. Ako je pogaženo. A i dalje samo na to možemo se pozivati ni nešto drugo. Ako mi vi kažete da mislite da je moguće da mi budemo snažniji od Nemačke, Amerike, Engleske, Francuske, Italije i od svih njih u bilo čemu drugom, ja ću vam reći, dajte ljudi, budite ozbiljni. Ovo je jedino što možemo. I ono što sam video, video sam da su ljudi veoma zabrinuti.
video sam to kod bar 70-80 zemalja. Neki od njih će glasati u prilog rezolucije, neki protiv. Najveći deo će biti uzdržan od njih. Ali su ti ljudi veoma, veoma zabrinuti. Zbog nedostatka inkluzivnosti, zbog nedostatka konsultacija, zbog toga što ne žele da povrede Srbiju i zbog toga što razumeju zašto to neko radi. I posebno što ne mogu da dobiju odgovor od podnosilaca teksta rezolucije, a zašto u ovom trenutku. Niko ne može da dobije odgovor na to pitanje. Pa kako da ga dobijem? Kako da ga dobijem kad bi morali da uđu u dubinu, u koren onoga zašto to rade protiv Srba u ovom trenutku? Ja znam odgovor i mislim da sam ga predstavio, ali ne mogu oni to da kažu međunarodnoj javnosti. Oni će da kažu, pa ne, to nije ni protiv koga, civilizacijsko dostignuće. Pusti civilizacijsko dostignuće, evo da glasamo sledeće nedelje da su Hrvati počinili genocid u Jasenovcu. Vi imate mnogo, mnogo, mnogo ostruko puta više ubijenih nego što ih imate u Srebrenici. I da glasamo, ste vi Nemci to počinili u Kragujevcu, Kraljevu, Jajincima, pa evo, hoćete sledeće nedelje. Pa civilizacijska vrednost. Civilizacijska vrednost. Ali nema presude ad hoc tribunala po tom pitanju. Neće ga nikad biti kad vi držite to pod svojom kontrolom. Ali će te rezolucije da vam se pojavljuju. Šta ćete da kažete? Imate Nirnbergšku presudu za drugi svetski rat. Pa će doći ne samo za holokaust, već će doći presude za genocid koji su Nemci počinili. I nad sovjetskim, ruskim narodom i tako dalje. Pa ima, šta ćemo tada radimo? Ne razumem. Ne razumem da neko ne shvata kakvo se Pandorina kutija otvora. Nažalost, opet se lomi preko nas, ali dobro. Ovog puta ponosan sam na činjenicu, iako nam je mnogo teška tema iz mnogo razloga, objektivno užasnog događaja i svega drugog, i gde ona negde suprotstavlja nas našim najvećim prijateljima u svetu. Ali verujem da smo dobili dobar deo njihovog razumevanja i da mnoge zemlje traže način kako da se nešto ili odloži ili pomeri, a mi se spremamo kao da će sve biti 2. maja i borimo se da ne budemo poniženi. Šta kažete građanima? Koja je vaša poruka građanima Srbije koji čekaju da čuju šta ćete vi to reći? Sve ovo što sam govorio, govorio sam građanima, a ne vama. Nemojte da se ljutite. Vas poštujem kao novinara, ali sam ja govorio građanima. Što je važno, to je da ljudi znaju da se borimo, da ćemo nastaviti da se borimo i da nikada od te borbe nećemo odustati za interese naše zemlje i da niko ne može da nam obori glavu, jer smo ponosan narod, narod koji drži do svog dostojanstva, narod koji nije ni genocidni, ni zločinački, već narod koji je životima plaćao svoje slobodoljublje. I verujem da ćemo uspeti da sačuvamo naš narod i naše ljude u budućnosti, da više nikada nećemo morati da ratujemo i sukobljavamo se sa bilo kim, ali ćemo takođe uvijek biti spremni da se borimo i da očuvamo i odbranimo našu slobodu i pravo da sami donosimo svoje odluke i da budemo nezavisni i suverena zemlja. I hvala ljudima. Biće mnogo dobrih stvari što se ekonomije tiče u maju i junu, tako da, eto, za razliku od ovih teških političkih tema. Ali dobro, slušajte, niste vi izabrani za predsednika zemlje da biste tu bili kada je lako, nego kada je teško i da se borite za svoju zemlju. A ja sam ponosan na ceo tim, na sve ljude koji se fantastično bore i hvala im još jednom. I hvala svim ljudima u Srbiji koji brinu o svojoj zemlji, koje ne interesuju te sitne političke utakmice, jer ne mislim da to mnogo koga u ovom trenutku zanima. Hvala ljudima što vole svoju zemlju i što podržavaju rad svih ovih ljudi koji se iskreno bore za našu Srbiju. Hvala.